nakon reklama. Gde smo mi stali? Medija, tako to smo pričali. Ono što mene zanima, šta kad se desi da pukne guma? A ne može da dođe do vas. Rekli ste mi da je zabranjen mobilni telefon, da se nosi sa sobom. Jesmo u pravu? Ja. I šta onda? Vidite ovako, nema pucanja gume. Gabor na motociklu nosi spoljne gume, normalne, koje inače idu za desert, znači za tu enduro trku koja je već predviđena i sve to. Unutra idu ne unutrašnje gume koje su normalno napumpane vazduhom, nego ide muz. Muz to je jedna obična pena koja se ubacuje unutra i kad naiđe na kamen i na bilo kakvu prepreku, i ako se ošteti felna, ne može da ispusti. Znači on nastavlja dalje. A kako kad smo pričali, spominjali smo da se to ipak i desi i da je neko u nekoj obavezi iza. To je bilo nešto sasvim opasnije bilo zato što se to desilo na zadnjoj etapi prošle godine kad su menjali točak kompletan zbog spoljnih krampona, zbog prvog mesta. To je bio Depre, Francuz, i Koma, koji su se borili za prvo mesto i koje su jedno drugo tužili. I šta onda u takvom slučaju? Pa u takvom slučaju ta siva asistencija i kod njih je to bilo na nekim uglovima i bio je tužen, taj koji je to zamenio, i međutim nije se ispostavilo normalna situacija i pao je na 15. mjesto, umjesto na drugom mjestu da je bio i tako dalje, tako dalje. Znači, ne sme se dirati motor ko nije verifikovan i ko uopšte nije blizu te asistencije. Znači, vidi, ja mislim da, sad ću vam reći, mislim da dvoje ili troje ljudi ne sme biti u bivku, pored motora, jedan čovek van. Znači, ako je unutra na trci ili na stazi ili... Nešto ste mi spominjali, treba jako velika izdržljivost kada se, jel tako, vozi taj motor, ipak je to kameni deo, pa su pustinje, te dine. Rekli ste da Sagmeister zaista ima takav karakter da se graniči sa baš nekim osobama koje stvarno imaju veliku izdržljivost, a da neki to nemaju, a da ste između ostalog vi bili u situaciji da kažem, ajde, konzumirate ono što je tamo na Angro nuđeno, u smislu toga da na pijaci čak nude da nešto probaš, a to ti na 4700 metara daje snagu, energiju, da ne moraš da konzumiraš vodu, da jedeš i ostalo. Da, evo ovako, idemo iz početka. Mislim, da se odmah sporozumemo, znači, Gabor Sagmeister, on je lud. Lud i nema uopšte onaj osjećaj za strah, bez nekog sakrivanja toga. Oni su posebni ljudi, ja sam se s njimi vozio u civilnoj varijanti, vozio sam se putem i ne znam ja. Mislim da on jako je mentalni sklop, ima jako dobar. Znači da je jaka ličnost. Jedino, znači ostalo to, svi kažu on je težak, ima 117 kg, sve je to u redu, ali izvolite probati to, znači samo na 5 km, 10 km. I on ima jednu rečenicu koju koristim i ja. Znači ovako, trka je na primjer, od Subotice do Đevđelije. Imate iz Novog Sada do Požarevca, imate specijalu koja se meri. Svaki dan. Izračunajte. Znači, od Novog Sada do Požarevca se meri, a do Đevđelije morate se odvozate. To je neki 900 km. Znači, to je onako simpatični kilometraža, to je prva stvar. Druga stvar, ne uzimaju doping kontrole, doping sredstva koliko ja znam. Ima tu Red Bull i to se... Dobro, nisam ja sad mislila na vozače, to poštujem. Ali asistencija, na to sam mislila. Ima tu određenih problema. Neko ima strah, neko nije za vožnju. Prošle godine, kad smo bili mi iz asistencije, čuli smo da ima nekih stvari, aditiva, sve to. Sad ću vam odmah reći, jako je problem iznad 2500 metara nadmorske visine, 3000 metara, 3200, 3700, 4200, 4700. U čemu je taj problem? U strahu? Nije u strahu. Nego u čemu? Razređenost vazduha. Klasična varijanta razređenost vazduha. Dobro. 3 puta su usporeni, ne radite ništa, ne možete da dišete. Ja ću vam samo reći jedan podatak, pošto pušim, mislim, pušač nam i to sve. Cigara gore na 4700 metara gori 18 minuta. Jedna cigareta? Jedna cigareta, bez uvlačenja dima. Znači, jako je razređen vazduh i ne može da se uzima određena količina vazduha. Ali, tu postoje određene stvari koje su, da kažem, domorodci ili ljudi koji su unutra u tim selima gore. Ja sam sreo gospođu koja je godište moje mame, 41. godište,
i koja je nosila ladno nešto na glavi, neki teret na glavi i koja je imala bunt koji se zvao Ohio de Coca, to jest kokin list. Naravno, to je biljka koja tamo normalno uspeva i sve to i koja radi nešto, ali samo na tim visinama gore. Normalna stvar. I tamo je zakonom dozvoljeno kupovanje. To je tamo normalna stvar. Da, Ohio de Coca možete da kupite u prodavnici kad smo kupovali cigare ili kad smo kupovali namirnice, može da se kupi od naše žvače. To je običan list kao gelegunja. Dobro, ali inače nije zabranjena za asistente. Mislim, kako za da kažem... nikog nije zabranjena. A ni za koga nije? Ne, tamo nije zabranjena. Međutim, vozači nisu imali vremena to da koriste, pošto jako brzo prelaze Ande. Kad kažem brzo, to znači oni imaju određeno vreme za koje treba da pređu granicu. Granica je na 4700-4200 metara. Išli smo različitim putevima i samo 3 ili 4 prelaza preko Anda ima, između Čile i Argentine. I to je bilo sve ono, znači to se mora brzo uraditi, kad kažem brzo. U čemu se sastoji vaš zadatak tamo? Kada on praktično, Sagmajster, ne može, eto, konkretno vas, Marko, da nazove? Dobro. Šta vi radite kad znate ili kako saznate da je on u nevolji? Ovako. Imamo određenu putanju koju idemo. Mi idemo s oficijalnom asistencijom, znači najoficijalnom asistencijom putem koji ide asistencija. Znači, sva kompletna Dakar asistencija koja ide. Dobro, to smo apsolvirali. I onda šta? I onda šta? Mi krenemo ranije nego on, u stvari kasnije nego on kreće negdje oko 4 sata ujutru, mi krenemo oko 6 sati, idemo asistencija putem i uglavnom mi treba da budemo u bivku ranije nego on. Da ga dočekate. Da ga dočekamo, sačekamo. Znači, ovako, zbog izveštaja, zbog Peđe Milinkovića, u stvari zbog kolega, zbog mene, da vidimo šta mu nedostaje, šta radi. Uglavnom, eto, odmah da kažem, pošto znam da će biti to sljedeće pitanje, koja je moja uloga, ja sam samo suport i jedna sprega između njega i mehaničara, pošto govorim nemački jezik, a naš mehaničar, glavni mehaničar je iz Minhena i mi sarađujemo s te strane, ako se Gabor žali nešto na motor, da mogu da mu pomognem s te strane, da pomognem, da uradimo, da bilo šta, ali sa strane moram to sve da radim, jer ne mogu biti direktno unutra u biku, oko motora, jer se to jako gleda. Neki vaši prijatelji su vas jako hvalili kad sam rekla da vas pozovem. Rekli su da ste užasno sposobni u tom smislu da iako ne znate sve jezike, vi uđete u taj bivak, jedan, drugi, treći ili već gde je potrebno i uđete među te svoje kolege, asistente, mehaničare i kažete to mi treba, ako ne znam, nacrtate i nabavite deo koji je potreban. Da, to je delimično tačno, moram da kažem, to jeste, apsolutno to je sve okej. Ja ne govorim engleski jezik, govorim nemački, mađarski, srpski i sve je to okej. Ipak se snalazite. Da, ali u jednom trenutku smo izračunali da u našoj asistenciji sivoj, u Hiluxu kad smo putovali, govorimo 13 jezika. Znači, svi kad bi se sabralo sve ukupno... A koliko se zemalja takmiči na ovakvom jednom? Pa jako puno zemalja se takmiči, znači iz Evrope ima najviše. Vidite, ovako, to je kompletna francuska organizacija, sve. Je li ima žena? Da, naravno ima žena. Šta ne voze? Motor, auto, šta? Da, ima i ovako, ja ću vam nabrojati samo par ovo sad sa zadnja 2 Dakara. To je Ani Sil koja je vozila motor, koja je još uvek prva dama u motociklizmu, koja vozi reli na ovakve duge staze. Znači, Ani Sil. Bilo je još par cura u kvadovima, mislim da jedna je završila. Neću da kažem sad da su malo muško-banjaste i malo su onako, da kažem, jače i sve to. I nose neke prikrivene naočare, da se ne vide, pošto ima jako razbijeno lice i sve to. Od prošle godine još poznajem Ani Sil. Znači, imale su povrede. Kako da ne? Znači, ono... Pa u slučaju, verovatno, nekih preloma, ti isti helikopteri dolaze, ili tako, spašavaju svi. Kako da ne? Asistencija je i medicinska, stalno prisutna. Apsolutno, sad ću vam to isto objasniti. Onda Izabela Patisije, ona je vozila baš šleser bagi, koja je jako poznat konstruktor koji je napravio u kolima. U kamionima se nijedna žena nije takmičila, ali u vozilima da. Sad ovako, kad se rekli asistencija, medicinska asistencija, helikopteri non-stop kruže. Kruže u tom smislu na trasi koja je određena sa tim checkpointovima. Znači ovako, 20 km levo, 20 km desno, oni cirkulišu i rade. Funkcionišu. Sve što je iza, znači iznad toga, ne, ali bilo koji, da kažem, klik ili bip ili bilo šta se desi, pošto to imaju uređaje na motociklima, na automobilima, na kamionima, automatski se aktivira sve to, odmah se kreće. Ja sam sedeo sa pilotima, jelao sam unutra u bivku i sve to, kad su dobili na pager poruku, samo pokupio one par stvari. Sad kad ste spomenuli da ste sa svima u dobrim odnosima, nešto ste mi spomenuli da čak ste i sa jednom ambasadorkom
maltene na ti, da kažemo. Da, neću da krijem to. Zbog te svoje simpatične, nekog svog pristupa, je li tako? Da, neću da krijem to. Mislim, to je, da kažem, moja prijateljica koja nas je sačekala jako dobro, to je gospođa Gordana Vidović, koja je ambasador u Južnoj Americi. U stvari, glavni, koliko znam, u 3 zemlje ili 4 zemlje, ona je glavni ambasador u Buenos Airesu, nas sačekala jako lijep. Prije smo imali i pre i posle Dakara, pošto uvek posle Dakara ne znamo da ćemo završiti, ali opet dobili smo uvek stvarno sve, naravno, završili smo ova 2 Dakara i sve, i bili smo jako lepo dočekani, mislim, sačekani i sve to. Pogotovo je bila Gordana oduševljena s nama, pošto nismo momci sa loptom i ne znam ja, no je dosta toga i vaterpolice, rukometaši i košarkaša, moram to da napomenem, i voli onako kao motosport i sve to, i jako su bili oduševljeni. Ja se izvinjam, još i nisam poslao slike, ali treba da je pošalje slike, mislim, preko interneta. Znači, uglavnom s njom ste u lepim odnosima i uspostavili ste lepu saradnju. Šta vi kažete, Marko, na ovaj naš tu VIP apartman u Vili Majer? Jako sam... Ste oduševljeni? Apsolutno sam oduševljen i jako mi je lepo i nisam baš navikao na ovako jako lep prijem. Pa evo, ovo je prilika da svoje prijatelje i vi pozovete, i ja ovim putem, dragi gledalce, da dođu da se odmore vikendom ili produženim vikendom u Vili Majer na Kelebiji, s obzirom da se stvarno jako lepo nudi, pa da kažem, eto, može da se igra tenis, može da se ode na ergelu, da se jašu konji, ima bazen ovde, ne znam, jel znate? Jako je... Osoblje je jako ljubazno. Apsolutno. Tako da, pristupačne su cene, tako da, eto. Naravno, evo, ja ću jedna ideja vašim tim prijateljima s kojima se tamo... Bilo bi dobro se ovako odmoriti kad bi imali vremena, ali probat ćemo. Pa evo, vreme emisije se bliži kraju. Meni je zaista bilo izuzetno drago družiti se sa vama i upoznati drage gledalce na ovaj način sa jednim malim segmentom sa Dakara. Hajde da se vidimo za nekih pola godine ili kada se vratite. Hoćete ići opet sada sa 3. put sada? Ne znam, to je jako veliko pitanje finansijskih sredstava, ali probat ćemo da sve to uradimo do kraja. Mislim da će biti ove godine još teže, pošto treba novi motocikl da se kupi, ali sve ćemo dati od sebe i naravno... Dajte sve od sebe i budite moji gosti i podržite Sagmeistera kao što ste ubedili nas da ste stvarno odličan asistent. Hvala što ste bili moji gosti. Naravno, Dijana, hvala lepo što ste me pozvali. I drugi put. Dragi gledalci, meni je još preostalo da se zahvalim prijateljima emisije, Intercomu, uvozniku za program Castle Garden, takođe tržnici AD, koja ima najlepšu, najveću tržnicu u zemlji, znači buvljak, zatim Loglan, koji još uvek nude izgradnju niskoenergetskih objekata. Molim vas, gledalci, nazovite ih, možda budete sretne ruke i javite nam se nakon toga. Zatim Kraft marketinška agencija koja nam pruža usluge svoje branše. Takođe, opet, ovoj našoj lepoj Vili Major, da poželimo puno lepih gostiju i vama, dragim gledalcima, da dođete, da se odmorite u ovom lepom ambijentu i ostanite uz nas. Nemojte menjati kanal. Prijatno.